Ove nedelje održana je još jedna sednica Skupštine gradske opštine Mladenovac. Jedna od tačaka dnevnog reda bila je privatizacija preduzeća Petar Drapšin. Mi imamo sad trenutnu situaciju kakva jeste, a to je da treći put se prodaje industrijski deo Petra Drapšina, da imamo firmu koja se bavi delatnošću kojom se bavi i koja je ponudila cenu. Ono što je nama bitno i što je važno, a gospodin Mirosavić je pročitao dopis koji smo uputili zajedno znači direktoru Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i razvojnom fondu, a to je da u ime naših građana tražimo da se taj industrijski deo, da se ima u vidu, da je potrebno znači podići proizvodnju i da tu treba da se zaposle ljudi. Znači, po planu detaljne regulacije to je predviđeno za industrijsku zonu. Znate, taj vlasnik čim bude postao vlasnik, a ja opet da ponovim, on za početak postaje vlasnik objekata na samoj zemlji, a on ponovo mora da odradi konverziju zemljišta za te hektare koje je kupio i onda se obraća ponovo gradu Beogradu i vladi Republike Srbije, tako da će imati još jedna prodaja, jer da bi krenuo dalje u investicije, u nešto što se zove osamrevenjavanje tih zgrada, zidanje novih, da bi postao vlasnik, on mora da plati konverziju. Odbornici Skupštine gradske opštine Mladenovac za novog direktora javnog komunalnog preduzeća Pijace imenovali su Žarka Obradovića. Moram da kažem da, eto, od 2015. godine, kada sam sa gospodinom Ratkovićem sarađivao prvo kao predsednik privremenog organa, dosta teško stanje je tada bilo u javnom preduzeću Pijace, sećate se neisplaćenih plata, velikih sudskih potraživanja, nerešenih imovinskih odnosa. Od tada pa do danas to preduzeće je dosta uspelo da reši svojih problema. Nama je potrebna jedna nova energija. Gospodin Ratković je podneo ostavku i biće moj pomoćnik, znači biće pomoćnik predsednika opštine, znači sa njegovim, on je dosta iskusan čovek i ima dosta iskustva u rukovođenju raznim preduzećima. U planu je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa na parcelama Zelene pijace. Ovaj posao biće u nadležnosti grada Beograda. Kada se reši celokupna imovina grada, a mi se nadamo da će to početi dosta brzo, onda ćemo izmeniti plan detaljne regulacije i krenuti u izradu projekta izgradnje nove zelene pijace. Predsednik opštine Mladenovac podsetio je na veliki posao koji je urađen prošle godine, a to je otvaranje carinskog referata, koji je od avgusta prošle godine do danas veoma uspešno poslovao.